Moraš da ga daš 4-4, igra se do 5. Ajmo dalje, verujem u tebe, ajde odbrani ga, brate! Ajde, ne seri, puci više! Ajmo, mili boje! Ajmo, mili boje! Vidi, go, 100%, gledaj! Da, poveli, 5-4! Tako je, bre, Lazare! Ne može se važi u drugi gol! Kako, bre, drugi gol, ne serite, 5-4, to je to! Lazare, brate, ne može, a kao golman znam da kažem ti, ne može na drugi gol, mislim. Kako ne može na drugi gol, sam dao gol, jesam! Pa dao si na drugi gol, konju jedan! Pa važi se, ipak je ušla u gol! Pa daj, brate, ne može da se važi, kako, bre, glupane jedan, bre! Zato što smo šutirali na onaj tamo gol, nismo na onaj tamo! E, ma jedite mi gol na svi vi kad varate! A što si stipse, sad ti idi po loptu, ne zanimam! E, pa neće, onda ide, gol je bio pravedan! Lazare, idi po loptu, ti si šutnuo! Nisam ja šutnuo po loptu, to liče me da se tako iznerviram! Puh! Bre! E, ako ti se baš ide za loptu, idi! E, ali to je moja lopta, brate, nije u redu! Pa da, baš zašto je tvoja, idi! Pa, baš zato što je tvoja, idi! Pa ne može, brate, ili se, brate, vi ste krivi, stvarno nije... A što je uopšte teško, pa mi ako... Pa nije teško, pa mi ako idemo na... Mora da ideš poljati, ako se tiš, pa ti... Pa šta, što ne bi ti? Što poštiš? Mi ako idemo na našu loptu. Vi ste valjda šutili preko. Pa to je Lazar, ovaj kreten, on tamo. Šta kreten je ovo? Ovo je lopta, bre, nisam ali ti si lopta, bre, kako mi je shvatilo? Ali brate, neće niko da ide po loptu. Ma ići će, ovaj Lazar će da ide po loptu. Ne, on će da ide po loptu, ali ti si šutno. Ma kako vam kažem, niko neće da ide po loptu. Šta kenjaš, bre, Lazar će da ide po loptu? Da. Neće niko da ide po loptu, kad vam kažem. Pa ti si sad kao neki ovde šef, baja, ti sad kao misliš, ti si to kraj, ti si glavni sad, ma onda i posle kad mi odemo ćeš ti da uzmeš loptu za sebe, ma znamo. Baš, zato što živim ovde, znam ko živi preko puta. Šta, tu neko živi, ja mislio elektrana. Tu živi, če da dugo. Pa i tamo živi baba Milena, šta? Sad ću da vam ispričam, ko je deda Dule. E, ako ćeš da mi kažeš i da deda Dule uzima loptu ko najludi Milojko, takve priče mi ne trebaju, mani nas. Ludi Milojko. Deda Dule je tri put gori, samo da znaš. Tri puta gori je kao da Milojko? Znaš li ko je deda Dule ono što uzima loptu da si? Šta ovaj radi? Pitaš me šta on radi? Čekaj, sad ćeš reći šta radi. Vidiš ovo ovdje dolaze? Šta misliš? Zbog čega ono polomljeno? Misliš, loša konstrukcija. Vidješ ono tamo, vidješ ono tamo. To je deda Dule polomio. Pa je li ovo deda Dule pocijepao? Ma to je pocijepao onaj konj Radović iz 603. Ovo ovde? To nije pocijepao konj Radović, to je deda Dule. A kaže nam šta on radi, zašto on tako opasan? Dule je pre dva meseca izgubio posao, dobio je otkaz, počeo je da pije, a alkohol nije dobro uticao. Šta je, moj čale pije svako 5-9 sati i cvrca se tamo u krivoj kobili, pa šta je to čudno, svako se cvrca? On ne samo da se cvrca, on se dobro napije, kao stoka se napije, a pošto alkohol ne deluje dobro na njega, on poludi i čim se neko približi njegovoj kući. Šta? Šta? On ga odvede u kuću i napije ga. Pa šta je čašicu dve popije, ništa strašno. Pa dobro će to nekome desilo. E, znaš onog Nedeljka iz 5.2? Onog Nenada iz 2.2? Pa znam ih, to su oni likovi što ne dolaze dve nedelje u školu. Šta im briga za njih? A šta misliš, zašto ne dolaze? Ako hoćete, idite uzmite loptu, ali ja sam vam rekao da ne ide samo. Pa valjda ne pije stalno, možda neka treza, ne znam. Pazite, sreda je, 3 sata, on obično tada ide u prodavnicu da kupi hleb i pivo. Otko ti to znaš, majke ti? Čoveče, živim 5 kuća od njega. Ako imate sreće, možda je baš sad otišao do prodavnice. Srećeno, upozorio sam vas. Pa,
da rizikujemo, da sad da klinemo, jer mislim... Ajde, bolje neko da vidi dalje tu. Pa da bacamo na oči. A ne može, jesi ti šutnuo, ima da ideš. Čoče, neću da idem, čovjek je pijan. Aman bre, tu je moja lopta, moraš da ideš bre. Pa, ko je tvoja, ej, di ti lepo, pa to kljoka. Ali šutno bre. Amo ljudi, ne svađite se, čuli ste dečka. Otišao je do prodavnice. A šta ako je kod kuće, šta ćemo onda? Ej, slušajte, ići ćemo svi zajedno. Pa dobro, mislim, ajde tako, ja mislim da je najbolje ono... Drugarci. Možeš, da. Ajmo, braćimo.